E pa dobro večer svima, koliko god da vas ima i dobrodošli u današnji live. Danas smo ovdje u kući zato što je napolju bilo toliko vruće, Bože dragi. Zato što je danas bila kiša do neka doba i sad je kiša stala, sve je mokro, hladno je i jednostavno nisam želeo da budem napolju, da se smrznem bez ikakvog razloga. Izvinite, malo se bunim ovdje zato što ne pokušavam u isto vrijeme da setujem ovo da bi mogao da čitam i vaše komentare i sve što dolazi. Tako da, kad budete svi spremni, kad budete tu, kao što je već napomenuto, budite fini, budite dobri jedni prema drugima i pokušajte da se razumete, a o čemu se priča večeras, verujte mi da nemam pojma, čemu god da vi želite. A ako je neko već tu, ako može da mi samo javi da li se dobro čujemo, pošto je ovo totalno neki novi settings, neki setup. Život u Kanadi, pozdrav Život u Kanadi ženskog ugla. Reci mi, molim te, da li se čujemo dobro, pošto sam nešto ovdje pripremao, sad je ovo haos kako nešto izgleda. Bojan Krstić, pozdrav za vas, Bojane Krstiću, hvala vam što ste s nama. Zamolio bi svako da odmah klikne like ako može, dok niste zaboravili. Pomaže kanalu. Pozdrav za vas, Bojane. Život u Kanadi, imate li snijega gore? Kako je? Hladno? Ili ima čuda ili već kako je? Čuje se, dobro se čuje. Balkan Outdoors, hvala Balkan Outdoors što ste s nama. Balkan Outdoors je isto naš kolega youtuber kao i život iz ženskog ugla. Molim vas, zapratite ih. Život u Kanadi, ljudi žive u Kanadi, žive totalno normalni život, pokušavaju da žive sa njihovim pravilima i u tuđoj zemlji. Lepi kanal, ima svašta se vidi da se nauči. Možda možete pogledati. Balkan Outdoors, čovjek je živio ovdje kod nas, u stvari ne kod nas, pa kod nas ovdje u Hrvatskoj živi na selu i pokušava da živi takav neki dobar, normalan život, tako da ima interesantnih stvari. Ima snega i hladno je. I hladnoće, baš nam stisla. Ovdje je život u Kanadi, ovdje je bila kiša, Bože sačuvaj. Kiša je zadnjih ne znam koliko dana, evo stala je pre možda 2 sata. Ja sam već mislio napolje da spremamo. Hladno, brate. Ona ima one vlage u vazduhu. Nije toliko, ja mislim da je 9 stepeni, ali se osjeća kao da je 2. I baš mi se nije išlo napolje. Moja draga meni kaže, ajde to fino ovdje iz kuće danas, pa sljedeći put idi kopaj. I mogu vam reći da mi nije morala ruku zavrtati da bi to uradio. Znači, čujemo se, odlučno da se čujemo, to je bitno. Pozdrav Nenada, Ljiljana, pozdrav i za vas, hvala vam što ste s nama, hvala već svima koji ste s nama, evo, čitavi 9 ljudi nas, 14, znači rastemo, skačemo, nije problem. Imam neke čudne setup sam napravio večeras da malo slika bude bolja, iako je live, i da se čujemo bolje i da se vidimo bolje i ne znam ni ja. Tako da, ako radi, ako ne radi nikom ništa. Sada, o čemu ćemo večeras da pričamo, nema problema. Nema ljudi, nema ni problema. Upravo tako, Stefane. To ne važi za sve, naravno. Razumemo se što se tiče. Dobro večer i za vas. I hvala vam što ste s nama. Pozdrav za sve od od Brane. Izvinite, ja pročito Branko, ali piše Branko, ali onda nije Kovačević, nego je Kovačević. Kaže, Ljiljana, baš dobro što odmaraš. Da vam kažem, Ljiljana, stvarno nisam planirao, bio sam se baš nabrio, što bi rekli, da idem napolje da napadnem na to sve, ali ne vredi. Hladno, baš nešto, u kosi se uvlači, znate, hladnoća, bolesna hladnoća. Razumemo se, da, super Stefane, hvala mi, drago mi zbog toga. Primus Modest, pozdrav Primus Modest je verni pratilac, možete ga vidjeti na mnogim kanalima kako podržava kanale i jako dobra osoba i ono što se mene tiče, ja sam super zadovoljan što je deo naše kanala. Da smo stali, evo mi se još nije, Marko se javlja, samo da vidim da sam ja otvorio sve ove poruke, znate kako to ide, chat filter,
Jesam, sve poruke sam otvorio. Nekad se izvuče pa se ne vidi, pa se ne vidim uopšte da ne vidim neke poruke, tako, ja ne znam čemu je taj fazon ovo sa YouTube-om, tako, i to je baš bez veze. Kaže ovako, Ljiljana, nedjelja jeste za odmor. Ma jeste, znaš kako kad je nedjelja svaki dan, ono, kad ne ideš na posao, kad je tako, onda jednostavno ne znaš ni koji je dan, ono, bukvalno moraš sve u svesku da pišeš, šta radiš i to je to. Pozdrav Nenada, mama, mama znači Dina, pozdrav, ovo je isto naš kanal koji je, ljudi su u Švajcarskoj, žive tamo naši ljudi, pogledajte njihov kanal, zapratite ih. Evo, Primus mi poslao donaciju, hvala ti Primuse. Što si tužan? Nisam tužan, nego sam opušten sam, brate, ko perce u lakom padu. Šta drugo ti kažem. Baš sam se bio nabrio da idem da kopam me, znaš, ono, da isteram malo energije, ali ne vredi, jednostavno nije krenulo. Još jedan put, mama znači Dina, pogledajte isto kanal, lepi baš kanal, on lepo je za vidjeti. Kaže, Zoran Balkan Boy je tu isto, pozdravio za vas Zorane, hvala vam puno što ste s nama. Veliki pozdrav divnim dobronamjernim ljudima koji prate, pritisnite like. Hvala Zorane, hvala na što pokušavaš da podsjetiš ljude. Pozdrav svima na čatu od mama Dine. Ljiljana kažemo hladno brate, stvarno, baš ono ubija bre, ono ujeda za kosti što bi rekli. Nisu svi ljudi isti, neki ljudi su dosta loši, dosta se čovjek bolje osjeća bez njih u njegovom životu. Pa znaš šta Stefane, ima jako i dobrih ljudi, ali teško ih je naći, razumeš. Dobri ljudi se mogu reći kriv, jednostavno ne žele ni da se eksponiraju ni ništa. I nema ljudi posla, nema ljudi vremena stvari, gledaju svoje posla i šta ćeš drugo, mislim, bez veze da se zavlačeš u neke polemike, u neke priče, u neke gluposti napast. Ali budala će to uvijek naći, mi smo ovdje, bukvalno smo na planičugi bre, i našli su nas budale, mislim šta dalje ti pričamo. Nema komšije 3 km odavde, uvijek mora da se nađe, to je zapisano. Ne znam zašto je. Radi se samo ono što se mora, upravo tako. Ljiljana, da vam kažem, radi se upravo tako, ono što se mora. Ovdje ima, mi kako živimo ovdje van sistema, svaki dan ima nekih obaveza, ili provjeriti struju, ili podmazati struju, ili pogledati vodu, očistiti filtere, otići gore na vrh brda gdje je vodopad da se cev očisti. Ima uvijek nešto, ako je pala grana da se pokupi, uvijek nešto ima da se nađe. Nije to neki ogroman posao kad ti svaki dan pomalo, ali ja sad da to ostavim, bože me sačuvaj, ne bi nikad ne bi stigao. A ovako svaki dan izađem i taman mi fino bude, znaš, malo i svežeg vazduha i svega, i dobro je, nije strašno. Primo se još jedan put i hvala na donaciji. Život u Kanadi pozdravlja sve, molim zapratite mi Život u Kanadi. Dobar je kanal. Senad, dobro večer Senade, kako ste vi, šta ima? Evo vidim i Dina je tu i Senadi, hvala ti Senade na podršci. Ljudi like za Nenade, loše vreme svuda kod mene najavljuju, tjedan dana, loše vreme, već to traje dosta dugo da je tako. Ma nama je ovdje od onog snega u oktobru, kad je sneg pao u oktobru, nama je tad hladno. Više ja nisam od tada, evo do sada ja više nisam mogu majici sesti napolje i popijem kafu. Ja sam prošle godine mogu u decembru pretprošle godine, ajde kažem sada, mogu u majici sedim u decembru i da pijem kafu bar 2 sata dnevno. Sada nemaš šanse, bro, ovaj haos, bukvalno da ti se ne izlazi nigdje, jebate. Ali kad moraš, to ti je, jebate. Još jedan put Senade hvala. Ovo je ruski, Atila, slavni, brat slavni, ne znam šta znači, ali čekaj, imamo ovdje. Atila, no, I'm not Russia. No, evo kaže, ovaj mi telefon prevodi odmah na engleski, tako da mogu ovdje da vidim šta je rekao, da kaže da nije Rus, to je to, nije Rus. No Germany. Hello people. Radevu. Radevu i tebi i vama pozdrav isto. Hvala vam puno što ste s nama. Da vidimo gdje smo stali. Hvala Nenade, nema problema Dina,
mama znači Dina, nema nikakve probleme. Čekaj, da vidimo da smo ovdje, ovdje ne mogu da pomeram, vidiš što je to, zato što mi je, moram pokazati na brzaka ovo kako ovo ja radim ovdje, sad ne mogu da vidim zato što moram tamo na onom ekranu. Where are you from? I'm from all over the world, brother. I'm born and raised in Serbia, and then moved somewhere else, and somewhere else, and somewhere else, and now we are back in Serbia. Podržavši studente politiku može slobodno da okačiš mačke na rep i to, od toga nema ništa, o tome nećemo pričati. Pa izgledaš opušten sam Ljiljana stvarno, ali obećao sam i Senadu i Dini da im pokaže moje setovanje. Evo ovako, ovdje čitam vaše komentare. Ima mirror screen, pošto sam okrenuo da mi je ona druga kamera, možete da vidite, ovo je mirror screen, ovo mi je stari, onaj moj telefon, sam ga spominjao u videu pre neki dan, onaj u vezi novca, onaj Note 14, evo ga. Uspeo sam ga parirati sa svojim telefonom, tako da sad ovaj live radim sa zadnjom kamerom. Radim sa zadnjom kamerom da bude, kažemo, i bolji kvalitet i sve. A mikrofon, ono što Dijana kuka za mikrofon, evo ti, Dijana, moj setup za mikrofon. Varjača, stari neki nosač i mikrofon na kabel. I brate, nikad bolje ništa nije radilo. Svi oni bežični, koliko sam, imam 2 bežična, svaki put kad sam nešto, dogodilo mi se par puta, ne svaki put. Par puta mi se dogodilo, snimim video, nema, onda moram voice over, zato što nije, jednostavno ugasio i ne vredi, šta ćeš. Ili da bacim čitav video ili ne znam ja. Tako da ja mislim da najbolje da se vrati mi kabel, uštekaš ga, brate, ima da radi. Nema više zezanja. Pozdravaš se, to smo rekli, pa izgledaš opušteno, da. Stefan kaže, nema problema. Brothers, slavne. Atila, ne mogu sad, excuse me, but I didn't understand that. What country you're from? I'm from Serbia originally. Atila. Gdje je Dana? Dana odmara, Dana uživa, Dana je kao i Senad, oni su onaj backup za nas, oni nas podržavaju sa druge strane. Samo da vidim Mama Dina, samo da vidim, ne vidim ovdje sada od Atile šta god daje. Brother kaže, da, brother, jeste, brother. Pozdrav svima od Abdi. Od Abdi pozdrav svima. Stefan kaže, znam to. Atila kaže, it's what country? Serbia. Atila bitli email like, ok, Primus ima već odgovor na sve. Hvala Primuse. Da vidimo da smo stali. Pozdrav Prika, kako društvo, Tonči Šulc kaže, Tonči je isto naš pratilac. Pozdrav Prika, i ako nas niste zapratili, ako niste lajkovali, molim vas, lajkujte, zapratite, što rekli, neću vam prst otpasti, jel tako? Šalim se, ali zapratite svakako. Pozdrav Prika, kako društvo, interesuje me jesi li sebi postavio koju solarnu ploču za napajanje. Nisam Tonči zato što mi ne treba, zato što imam potok, ja svoju struju pravim na vodu. Ja imam vodenicu, znaš, napravio sam vodenicu, napravio sam čitav električni sistem i 3 faze u kući. Ne znam da li možda vidiš ono svetlo, čekaj, vidiš one tamo mali sjelice. Evo ova najgornja, čekaj, sve u napaku. Ova ovdje pokazuje koliko volti, ovo pokazuje koliko procenata, a ovo pokazuje za svaku fazu koliko struje napajanja imamo. Tako da solar, nema mi dovoljno sunca, inače u Srbiji nema dovoljno sunca da se solarni paneli oni isplate preko čitave godine, tako da za mene bi to bilo bacanje para. Da je jedina opcija, ne bi, ali ovako, pošto imam vodu konstantno 24 sata dnevno, 365 dana u godini, vodenica vrti pa vrti, tako da ne, solar paneli za mene nisu isplatljivi, ali za mnoge druge jesu. Kaže, sorry, I very little know Dutch, I guess. English good, okay. Where are you from, brothers? Ok, sad pita vas, odakle ste vi svi.
Pozdrav, velika podrška od Nena Simonović. Hvala vam, Neno, puno na vašem prisustvu s nama. Hvala vam puno što ste s nama, hvala vam što ste lajkovali. Ko nije zapratio, neki zaprati, ima dosta na našem kanalu i van sistema i možda i neka pametna iz mene izađe s vremena na vreme. Mama Dina kaže, pratim život u Kanadi. Super, baš mi je drago da vas pratite. Ok. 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 Sad ćemo ovako. Bravo. Ok, pozdrav ljudi od Radevu. Ovo, Primus Modest priča s Atilom. Dobro je. Ovo smo već sredili. Danas sam gledala kako ste postavili onaj stiropor za Brnoru. Pa pas upad. Joj, jeste Ljiljana, ona je bila, špica nam je bila blesava skroz. Taj pas bio, to je jednostavno napast. Ja ne znam kako smo išta od nje uradili. Ja ne znam, kogod hoće, ako imaš neprijatelje, pokloni mu malinova. To je haos, to je totalni haos. Koliko su ti psi blesavi, ludi, puni energije, džabe. I Dana je nju i trenirala, bukvalno 2-3 sata dnevno treniranje i ona je slušala, oni obožavaju da budu trenirani i da slušaju i sve, razumeš, ali ne vredi, jednostavno ne da ti da živiš. Ona je mislila da je čovjek, ako mi kopamo, ona kopa. Ona mi je krade alat, ne smiješ da spustiš čekić, ne smiješ da spustiš šrapcig, ne smiješ da spustiš ništa, bre. Krade rukavice, nisi trepno, ali je bilo je baš dobro. Bilo je baš dobro. Senad kaže, uvek rado Nenade, svaka ti čast na svom radu, upornosti i izdržljivosti. Hvala Senade, da ti kažem, ljubav prema nekoj slobodi i kad nešto zajedno želite, ti i vaša supruga, to je mnogo odmah lakše i bolje i lepše i ne znam, jednostavno ja nemam objašnjenja kako to i brže ide i bilo je tu i koja svađa i bilo je tu svega, razumeš, ali ipak to je to. To donosi. Znaš, premoriš se, spavaš u autu, kupaš se u potoku, mislim, živiš nekim totalno drugačijim životom odjedanput iz luksuznog života, da kažem. Ali znali smo da će to tako da bude i da će trajati neko vreme, ali ne doživotno. I sad smo okej, sad je sve super, što se tiče te izdržljivosti, upornosti, ali više ja nemam ni upornosti, ja ti kažem, ne treba mi upornost, ako nešto treba uradim i to je to. Ja ne vidim ništa to kao ja nešto ekstra radim, znaš, to je, možda bi trebao malo da promenim pogled na sve to, ali trenutno kako se osjećam, okej, radim, razumeš. Ok, Hon Moon je s nama isto, pozdrav za vas, hvala vam što ste s nama. Evo, ljudi, pozdravite između sebe, neću to čitati naglas, nema potrebe, to svi vide. Pozdrav svima, sve najbolje. Pera Perić, pozdrav za vas. Ok, Primus Legendo, bravo, iskoristiš sve što imaš. Jeste, sve se, ovdje se ništa ne baca, bukvalno. Ovdje se bukvalno ništa ne baca. Ovdje, ako imam parče, lupam neke plastike ili nečega, ja to stavljam sa strane, ja to čuvam i verujte mi da uvek zafali. Jer pogotovo kad je tek nešto izgrađeno, još nije ni završeno, što bi trebalo biti završeno. Moramo kuhinju završiti ove godine, patos moram završiti, ja već 2 godine to pričam, nikako. Uvek se nešto izvuče, razumeš, uvek neki drugi prioriteti se pojave. Jednostavno ne možeš stići sve, to je. Zlato, pozdravi za vas, Zlato. Kaže Zlata, dobro večer, Nenade, lepi pozdravi od srca, tebi i tvoji dani živjeli. Pozdravi za vas, Zlato, hvala vam što ste s nama, jeste dobro, sve ok kod vas u Slavoniji, nije čumenu Slavoniji. Jesu u Slavoniji, da. Pozdrav svima i za čitavu Slavoniju. Evo i Nada Bešić i ona je iz Slavonije, ona i Nada ko da sede zajedno, evo i Slavonke dve. Moja familija Nada sedi sa Zlatom, garant, pije kafu i gledaju na zajedno. Veliki pozdrav od nastavnik naš, evo ga i naš nastavnik, isto zapratite nastavnikom kanal, nastavnik je naš kolega youtuber, fin, odličan,
neću reći da je familijarni kanal, više je edukativni kanal, kako ja mogu da kažem, nema, ali je i porodični, on i njegova supruga imaju kanal, imaju još jedan kanal, nastavniče, molim vas stavite kako se zove, ja mislim da je Alma i nastavnik, ali da ne lupam gluposti, pa vi stavite link, isto mi nastavnik obavezno zapratite. Atila, ne mogu, brate, piši na engleskom, pa da se razumijem. Pozdrav Dina, tebi, Senadu, od Radevu. Meni je zanimljivo da vidim setup koji koristite. Hvala Senadu na pitanju. Zoran Balkan, malo pre sam pokazat ću ponovo. Setup, evo ti ga setup. Imam tablet, isto je, sve ovo što vidiš je Starudija, brate, sve ovo staro, mislim, Starudija. Staro je, iz 2000, ispod 2020, eto. Ovdje čitam ove poruke, ovdje imam, baš sam objasnio, namjestio sam da imam onaj stari Android telefon, što sam imao 14-icu, što sam pričao o njemu na videu, uspio sam da ga nekako, ne bacam bez veze, žao mi da ga bacim, ali da ga screen mirror sa ovim telefonom, bez kablova, bez ičega, tako da sad snimam ovaj live s onom zadnjom kamerom da bude bolji kvalitet. Nadam se da vi vidite neku razliku, javite molim vas, jel vidite ikakvu razliku kvalitetu ovoga sada? Da ja bez veze ne gubim ovdje vreme što se ovog tiče, da premještam kameru, da imam screen mirror, ja mogu direktno se pogledam. I imam napravio sam držač, vidiš, od žice, da je to neka bila stara lampa, ne znam ni ja, varjača i mikrofon, brate, i to ti je to. Sada, ne treba ništa ekstra, nisam ni želeo ništa ekstra, ali bolo bi, sad imam uređaj, brate, samo ga postaviš, uključiš i sve, imaš na domah ruke, ali ovako je nekako zanimljivije, znaš, ovako je nekako iz srca ti dođe. Okej, meni je zanimljivo da vidim, okej, pozdrav za sve, kaže Nada Bešlić, Nada naš pozdravlja sve. Kaže, Senad, bravo, praktički, a ne estetski najbolje. Da ti kažem, Senada, imao sam, kao što sam sinoć, oni su bili live juče, Senadova supruga, mama, znači Dina, kanal. Pa žena je priča kako se pati s tim mikrofonom. Ja sam se patio, pa uzmi jedan, pa uzmi drugi, pa ajde ovo, pa ajde ono, pa ima baterije, pa nema baterije, pa dohvata, pa izgubi signal, pa što blinka, pa što ne blinka, pa što je crveno, što nije zeleno. Ma hiljadu kombinacija. I brate, poludim i dobijem uzmem 4 metra kabla, brate, i mikrofon i ubodem u telefon i bukvalno sam se naučio već da hodam s njim, da sam saplićemo kablo, i mogu ti reći da i zvuk je bolji i mogu ti reći da ne razmišljam, jednostavno ne razmišljam. Sad ja kad sam negdje u potoku, kad nešto radim, ja tad i ne snimam razgovor, to nema razgovora, to je više slika. Ja sad lupam podmažem točak, nema ja tu šta pričam, to se vidi šta se radi, ja ću reći idem da podmažem točak i onda ćete da vidite kako ja podmažem točak, jel tako to? Ali da ja sada imam bežični mikrofon da neko čuje pumpu, mislim mazalicu, mislim razumeš. Tako da, za sve ostale ove radnje, znaš kako, prvi nekoliko puta je malo teže dok se ne naučiš, i onda kad se navikneš na taj kabel, onda ti bukvalno šta znam, neko ti postane deo tebe, naučiš, na brzaka ga skloniš rukom ko da ga i nema, bukvalno tako. Super. Zašto stoji upozorenje, budite fini, pa jesmo, zar ne? Pa Ljiljana, da vam kažemo, vi ne vidite ovdje vi ne vidite šta ja vidim. Ja sam stavio u YouTube, evo, 2 put me čovjek sprozivao, gluposti pričam, uopšte ja ne želim to ni da spominjem, ja ne želim takvim ljudima da dajem pažnje. I onda i onda njega, da se vratim na ovo, u setovanju na YouTube studio može staviti sve reči koje YouTube može da zadrži na provjeru, znaš, da vi pogledate. I onda on to hide, i vi to ne vidite na vašim ekranima, ali ja vidim, pošto ja ovo sad gledam sa drugog kanala, i ja sam sam sebi administrator, što bi rekli, i ja vidim šta je napisano. I kaže, evo kaže, this message is held for review, ova poruka je zadržana za provjeru.
i on je napisao gluposti. Jedino što je problem bio kod mene, kad sam tek ovo krenuo, pošto sam ja live krenuo skoro da radim, nisam ja to dugo radio, nisam nikad radio. Nisam ja ni znao, nego ja budala, kad vidim poruka je zadržana, ali ja pročitam poruku na glas i mislim, šta sam onda uradio, razumiješ? I ja odavde sada mogu da kliknem i da blokiram čoveka i to je to. Obično se ne pojavljuje gluposti, ali u zadnje 3 live-a nije se ni jedna glupost dogodila. Znači da je vreme da neko izleti. I evo, izletao je čovjek, Smuček, je izletao i tako mu se zove nik. Izletao, napisao par gluposti na par mjesta, blokiraš čovjeka. Idemo dalje, ja to ne želim na svom kanalu. Nije pretjerano ozbiljan kanal, ali ovdje se moraju svi poštovati. Ja prvo, ovo je moja kuća, moja pravila. Ako neko ne poštuje moje goste, on nije dobrodošao. Tačno upravo tako. Ako ćete vi dozvoliti da neko na vašem kanalu ili vašoj kući da mene proziva i da mene ponižava ili da mi priča nešto, onda vi meni niste prijatelji. Ja isto tako, ja to gledam na to i na vas sa mnom i ako vi mene podržavate, a ja vas neću zaštititi, onda šta ćete na mom kanalu? Ja vas ne zaslužujem. Upravo tako. Ajde da vidimo gdje smo stali, samo na sekundu. I zato sam morao napisati, budite fini, nisam, ovo je pinovana poruka da bude od samog početka tu na kanalu, tako da ako iko misli da bi možda trebao malo biti slobodniji, da dobije upozorenje, jer ne želim da blokiram ako ne moram, pa. Ala, priča srpski da te čita svet razume. Atila, pričaj srpski da te čita svet razume, upravo tako. Mirovan se, ne znam, brate Atila, Google, Atila, take a Google Translate, write down what you want it in a new language, translate to Serbian, and then post it, because this is not gonna work, man. Kaže, Hon, ne trolaj. Upravo tako, Honmon, dobre, Honmon. Dobro večer, kako je da sam. Ok, dobro večer, kako je? Dobro je, kako ste vi? Nadam se da je sve ok kod vas. Hvala ti ako uzvratiš. Šta ako uzvratim u browseru? Push like and subscribe. Hvala puno na Earthquake. Radevu, thank you, hvala ti puno na donaciji. Hvala puno na podršci. Znači puno. Stvarno znači puno. Hvala vam puno svima. Nenade, nisam te nikad vidio ovako tužnog, nešto nije u redu, možda mogu pomoći. Ma joj, nisam tužan, daleko od toga. Ja da sam tužan ne bi išao live. Nego sam se baš upustio sam danas, totalno, baš sam rekao, opušten ko perce u laganom padu. Totalno opušten, a bio sam se nabrio, čitav dan sam spremao i gledao kako ću, šta ću da izađem napolje, da namestim, ja za kopanje rupe ja moram da dovučem kablove, da svetla 3 puta više posla nego ovdje. S kog ugla će svetla, gdje će kamera da stoji, gdje će mikrofon, kako će to sve da bude, pa onda da očistim, pošto napada lišće, napada svega, na rupu, to moram, mislim ima tu priprema, tu sigurno pola sata, nije to ništa strašno, ali ja sam ti napolje to sve očistio, postavio sam, hladno, brate, hladno, ona vlaga u vazduhu, bre, kida, bre, znači, kida. I rekao, nema šanse. Ja vratio se ovdje, pitao danas šta je, rekao, hladno, napolje, ne znam šta je. Ma kaže, snimaj, bre, iz kuće šta ti je, bre. Ajde, ne moraš svaki put ni kopati. Da ti kažem, rekao, nije mi 2 puta morala reći. Nisam tužan bez zabavanja, bez ikakvog zezanja. Radovu, hvala ti još jedan put na tvojoj donaciji, hvala puno na podršci. Kad porastem i budem imao para jednog dana, ja ću svima uzvratiti. A do tada, čutim. Idemo lajka za nade, postavite like, Toni Schulz tako kaže. Braćo Srbi, sreća vam i vašim najmilija. Tako, Atila, brate, napiši. Ali nemoj samo braćo Srbi, nisu ovdje sve Srbi, ovdje su i Hrvati, i Slovenci, i Bosanci, već kako god hoćeš. Nemoj mi odvajati nacije. Imam jedan motor za tebe, za turbinu zatvoren od elektrobicikla moćanje. Reci mi, neko će ti ga poslati, reci mi koje snage, koliko ampera i koliko vati. Napiši mi, molim te.
pa ćemo se nešto uspjeti dogovoriti. A to je i teško, brate, to će poštarina da košta, bože sačuvaj, bro, nema para za to. Nemoj, čuvajte to, pa kad budem imao para, onda ćemo se čuti. Toni Šulc, lepi pozdrav za tebi i tvoje obitelji, živjeli, drago mi da ste na ovom kanalu. Od Zlate, Zlata je dobra. Okej. Ne znam šta je ovo. Aha, to je ona isto što je lupo gluposti, pa sam ga ja blokirao, pa sad on kod mene i dalje izlazi, evo, on kod mene, evo da vam pokažem na brzaka, ne možete da vidite što je napisao. Čekaj, kako ću ovo. Evo, on je sad ovdje hajdovan, zato što je blokiran. Ja, što bi rekli, lak sam na obaraču. Zašto pišem engleskim slovima umjesto svojim? Zašto pišem, šta su engleska slova? Latinica, ja sam, brate, odrastao u Jugoslaviji. Ja sam učio srpsko-hrvatski, ja pričam i pišem dva pisma. Tako da mogu jedno i drugo, a pošto mi je telefon iz Amerike, direktno prevodi, evo možete da vidite da direktno prevodi, sad ću vam baš pokazati. On direkt prevodi na engleski, tako da ja mogu baciti ćirilicu, alfabet u njega, ali što? Svi mi čitamo i latinicu i ćirilicu. Mislim, u Srbiji čitaju svi ćirilicu i latinicu, a latinicu, ja sam upoznao ljude u Hrvatskoj da sam živio koji ne znaju ćirilicu. Pa pogledajte sada. I to je okej, mislim, što bi on učio ćirilicu, čovjek živi u Hrvatskoj. Hvala Tonči. Dobro večer i pozdrav svim u live od nastavnika, nastavnik 44. Nastavniče, postavite mi od vašeg drugog kanala link, stavite da vide ljudi, da vas zaprate, da ja ne lupam gluposti. Opet ovaj piše Atila. Atila, ja ću te ukinuti, Burazeru. Burazeru, I'm gonna cut you off. Daj Atila Oladi, molim te. Ma sve okej, Zoran Balkan Boy, bre, pusti čoveka. Ma kakav bre, on je naš, bre. Pa ovako se neki navali i kad se on misli sam, čovjek je vjerojatno neki naš koji živi negdje pip i sad je on izletao i naučio nešto tako jezika. Možda, evo mogu ovako da kažem, tu je negdje možda 2-3 godine, naučio je malo tog stranog jezika i sad on to zna da piše, on će sad to da piše, on će sad da sam glumi da je stranac, u stvari je neki naš, ja ti garantujem, bre, to je, u sredu, evo nastavnik mi je tu, nastavnik i ja imamo live zajedno u sredu u 19 časova da kažem, po tačnom, imamo live u vezi hejta, u vezi svađe po internetu, u vezi ovakve gluposti, prozivanja i tako to. Pa pridružite nam se, ja mislim da će biti jako interesantno, jer ja imam svoje mišljenje, nastavnik ima svoje i naravno da ćemo uvažiti i vaša mišljenja koliko budemo mogli da pročitamo. Tako da pridružite nam se, ja mislim da će baš biti interesantno. Pozdrav nastavniče od mame Dine, nastavnik pozdravlja, Zlata pozdravlja, Senat kaže 100% tačno, naravno važno da čovjek ima viziju i da bude dosledan, ma tako je, brate Senade, samo da ti kažem, ako nemaš plan, onda nemaš ništa, onda šta, hoćeš da plutaš, pa plutaj, brate, onda mislim nemaš šta, i okej da plutaš, okej da živi život koji žive svi, mislim ako nemaš ako nemaš nekih drugih ideja u trenutno. Ali, znaš kako, meni kažu, a ti si kaže hoćeš da budeš van sistema, hoćeš da budeš ovo, hoćeš da budeš ono. Ja ću vam sad reći, svi vi koji ste počeli da štedite novac, vi ste svi jedan korak prema van sistema napravili, samo ne znate. Jer vi da ne želite, vi da verujete u tom sistemu vi da verujete u tom sistemu i da verujete da će to sistem da vas podržava do kraja života, što bi štedeo? Zašto da štediš? Što bi štedeo? Za stari dan? Što? Pa sistem će ti pomoći. Znači, vi imate tu podsvesti. Mi smo takvi mi smo takve jedinke da jednostavno mi ne želimo da zavisimo ni od koga. I zato si štedi. Zato da jednog dana možeš da kažeš pip za sve i uradiš ono što ti želiš da uradiš. To je to. Veliki pozdrav nastavniku i Almi, Zoran Balkan Boys, nastavnik lepi pozdrav, Primus lepi pozdrav od srca, Zlate,
Pratim nastavnik odlično. Nastavnik kanal je ono opušten ljudi, ako stvarno hoćete gledati ono opušten kanal, baš ono, i ima dosta, on i hoda, pokazuje okolinu i baš je ono interesantan je kanal, nije klasični kanal, jednostavno nema gluposti, ja da to kažem, jednostavno nema gluposti, ako hoćete normalan kanal, to vam je, ja kad kažem normalan kanal, to je kanal gdje mogu i djeca da sednu i da gledaju, to je to, malo je takvih kanala danas. Alma i nastavnik, jeste. Alma i nastavnik je kanal, zapratite i taj kanal, to im je drugi kanal, tek su krenuli, pa podržite ako možete da im taj kanal dođe do 1000 pretplatnika i 4000 sati mučeničkog rada. Ljudi, kliknite like, zapratite, ne boli, a besplatno je. Veliki pozdrav tebi Dani, od Dragice, pozdrav za vas Dragice, hvala vam što ste s nama. Hvala puno svima na pozdravima od nastavnika. Nada Beš, lepi pozdrav od tebe, srca Zlate, sve ok, dobro je sve. Zlato i tebi, lepi pozdrav od mene, ajde da ne čitamo ponovo. Pozdrav Nenade majstor za improvizaciju. Ana Nuki, da ti kažem, meni je, joj, ja ne znam, meni je najgore kad nešto radim pa kad moram da sednem u auto, kad moram da sednem u auto da nešto kupim. U sred nekog posla. Bukvalno, onda, to mi, ja kod mi je čitav dan propao. I sve ajde, nije to toliko daleko, znaš, ali dok odeš, dok vratiš, onda neko sretneš, pa s nekim popričaš, pa dok ti zabereš, pa dok se vratiš, pa da onda dok uneseš ključ, pa dok ti u kuću i torbu i ne znam ja šta, pa onda dok opet siđeš dole, pa da moraš stati, mora razmisliti da se stao. Prođe, brate, 2 sata ko ništa. I onda, brate, improvizacija mi postala, nije buđenje, nego improvizacija i to mora tako, to je, i tako je. Mnoge stvari ja namestim da ja ne volim privremeno ništa, ja volim sve da bude stacionirano i da radi kako treba. Da ja to samo održavam. Ali, boga mi, bilo je momenta kad sam stavio da bude nešto privremeno, znam da će izdržati godinu dana, lupam. A za neke je to stalno, za mene nije. Za mene da to radi dok smo svi živi. Ja volim, to je privremeno za mene. Ja to zapišem sebi, prema što krenem u prodavnicu, znači moram, ako mi treba lupam neki deo, ako sam ga sam pravio, ne znam ni ja. Odem kupim i kad se vratim prvi slobodan dan, ja to menjam i ja to nameštam da to bude kako treba. Jer jednostavno, te privremene stvari mene ubijaju, brate. Pozdrav, Nenade, oduševljate me kako svašta znate, nešto znate da radite, divni ljudi. Hvala vam, Nena Simonović kaže to, nauči se sve u životu, ni meni ni malo godina, tako da bio sam na dosta mesta, učio sam, gledao sam, pitao sam, interesovalo me. Tako da nije samo da neko nešto radi, ja samo prođem, nego uvijek sam zastao, uvijek sam pogledao, uvijek sam se zanimao za mnoge druge stvari. Nikad nisam imao pojma da će mi zatrebati, ali eto došlo i do toga. I verujte mi da se bukvalno životno iskustvo i danino i moje uložilo u gradnju ove kuće. Mi nismo bilderi, mi smo frizeri. Ali hvala vam puno. Hladit će, mesim, danas ekstra recept. Hleb će mesim i danas ekstra. A gledali ste kako sam pravio hleb? Da, ja pečem hleb, konstantno pečemo picu, pečemo sve dana, pravi kolače, sve radim ovdje. Bukvalno bračnu kuću uvijek imam najmanje 15 kila, 12 kila, najmanje. To je ja kad padnem na 15, ja moram kupiti još 12, pošto je pakovanje 12 kila. I to je to. I to uvijek mora biti kvasica, mora biti šećera i soli, mora biti kući. To je to. Tako da je to odlična stvar. Nikad nisam probao da radim sa live stream, ali razmišljam da se usudim da postanem youtuber, pa me zanima. Zoran Balkanboy, ne znam koliko imaš pratilaca, ja mislim da je minimum 50, da možeš da ideš live. Ja ne znam da li ti je ograničeno vrijeme, veruj mi da nemam pojma, jer ja nisam nikad išao live imam još 2 kanala, ni s jednim od ovih drugih kanala. Ovaj kanal ima 6700, mislim, pratilaca. Tako da ja nemam restrikcije, ali moraš biti approved, moraš biti provjeren ja mislim na 2-3 mjesta, ili pošalješ fotografiju, pa te oni authorize, već ne znam ja kako se zove, zaboravio sam, da možeš bukvalno da ideš live, da nemaš nikakve kombinacije, ali da ti kažem, Zoran Balkan Boy,
nije jednostavno. Nek ti svako god kaže, ono, tek kad kreneš live prvi put, nije jednostavno. Neko uvijek nešto razmišlja šta može biti, kako može biti, šta ako ovo, šta ako ono. U redu je, brate, napravit ćeš greške, nije problem, onaj. Ali ima dosta ljudi koji se stvarno boji da priča pred ljudima. Ja taj problem nemam, nisam nikad imao. Ja sam bukvalno izašao na binu ispred 1000 i ja mislim 300 ljudi, ne 1200, skoro 1300 ljudi i održao čas šišanja. Nisam, ma kakvi, a ja sam gledao svoje kolege koji su isto došli tu da daju čas, pa tu se trese, brate, ja ne znam, hoće sebi prst da seče s onim makazom. Ljudi, ba šta mi je, mislim ti radiš s ljudima čitav život, ono, ne vredi, ali neka te trema uhvati, vjerovatno zato što su svi ono fokusirani na tebe. Ja, ko da sam sam, bukvalno nikad nisam imao taj, nekako se, nikad nisam plašio da budem među ljudima, da nešto kažem. Jer davno sam naučio, ako ne znam ništa pametno kažem, ja ćutim. Tako da, ako napravim koju grešku, ja ću napraviti, koji svako drugi, ali jednostavno ne bojim se. Ali, kad kreneš prvi live, brate, da ti kažem, ova kamera ti je najveći neprijatelj. Misliš da te ono laserom u oko udara, jebot. Znaš šta, nekako te, to ti pričam iskustvo od mog prijatelja. Kaže, nekako te, kaže, udarite laser u oko i veže ti omču oko vrata s onim kablom, pošto ga on drži na punjaču. I kaže, jednostavno se počneš daviti. Daj bre, nije to. Ali u redu, svi mi to proživljavamo drugačije. Ja ne znam kako nastavniče, kako ste vi to, život u Kanadi, kako ste vi prošli kroz sve to. Isto tako moram pitati i našu, mama znači Dina, kanal Dinu. Kako je njoj prvi kanal prošao. Jel znaš kako kao da nisi ti, razumeš, znaš, ja nisam tremu nikako imao, ali opet nisam bio ja. Opet nisam bio da sam opušten, razumeš, da sedim da pričam, nego ko da pričam sporije i ne znam, nešto sam sad bio guji, bla, ali brzo, onda sam odgledao. Najbitnije, ljudi naprave grešku, naprave video, edituju, urade sve i ne pregledaju ga. Nemoj postavljati video ako nisi pregledao. Jer ostavi ga, lupam, edituj ga, završi ga danas, sutra ga ponovo upali i pregledaj. I sve da imaš znaš, pauze, seci. Jednostavno seci, to ti ne treba. I kad vidiš da si, naučit ćeš dosta o sebi gledajući taj video. Jednostavno naučit ćeš dosta o sebi i kako jer vidjet ćeš da nisi to ti. Vidjet ćeš da nisi to ti. To je normala. Ugnjavija sa YouTube-a, izvinite. Zorana, imaš podršku od nas, Zoran Balkan Boy, kad budeš krenuo, samo javi i podržavamo. Samo napred, kaže Ljilja, da. I ja najviše verujem o kablu, na primjer, najbolje pozevati mobilni telefon kao navio auto, ako navigaciju auto sa kablom, sa drugi pokušaj su propast. Pa veruj mi, stvarno, Sanja, stvarno upravo si, ja koristim svoj telefon za navigaciju, ja da idem i ne treba mi navigaciju, ali ako imaš navigaciju auto, ja bi direktno povezao sa kablom i telefonom. Kakvi je Bluetooth i čudama, ništa, brate. Tako, Nenade, sve si pravo rekao, pravila postoje. Pravila postoje za Balkan Boy, moraju postojati, a mi smo ti koji kreiramo i to je to. Dragan kaže, poznaš li youtubera Rakonjaču? Ne poznajem ga. Čuo sam za njega, ali ne poznajem ga. Ne pratim ga i ne znam o čemu je njegov kanal. I ono što sam čuo, šta je to? Aha. Ono što sam čuo u vezi njegovog žena što on radi, nisam čuo dovoljno, ali da bi sad, da ga se setim, da izađem sada na YouTube pa da ga tražim, pa da klikam pa da gledam, nego vjerojatno će naletiti nekad u nekom narednom gledanju YouTube-a, naleteći pa ću pogledati ali ne znam ga. Ne poznajem ga. Smuček Ananuki kaže. Kaže, Rakonjića, svi znaju jer vozi Teslu. Ma dobro, neka se, brate, Teslu, gdje će Tesla jebati? Nenade, kad je jedna horror priča, izašla je juče. Izašla je nova horror priča na mom drugom kanalu. Sinoć je izašla u 9 sati uveče.
21, da, to je 9 sati uveče, izašla nova horor priča. Uradio sam je malo drugačije, ubacio sam neke sličice da vidim, mnogo je više posla nego ono što sam radio. Sada dok smislim priču, napišem priču, prođem kroz priču, izbacim sve ono što ne treba da bude u priči, dodam što treba da bude, da se doda, to mi je jedan dan. Čitao bukvalno jedan dan, 8 do 10 sati je to posla. Onda kad taj deo odradim, onda je, da kažem, snimanje. I onda sam snimio sve, onda kroz to snimanje moraš ubaciti i muziku, pa moraš iseći opet dosta toga, ja i kad pričam, koliko mi se puta dogodi da kažem pogrešno, ono što sam trebao, bukvalno pogrešno. I šta ću sada? Ajmo ponovo, pa znao sam jednu reč da ponovim po 6-7 puta nekad. I onda sve to treba da se nađe, sve treba da se seče, da se uklopi, da bude jedna normalna priča, da nema pauza, da nema... Ljudski um je čudan, izgubimo koncentraciju u 4 sekunde. I ako napraviš, ako lupamo, sada ja, i to sam po sebi shvatio, kad sam radio neke video za američki kanal, pričam, pa kažem, znaš ne mogu sada. Video sam da mi tada, bukvalno tada, da mi opadanje padne, da mi gledanost padne. Jednostavno ljudi to neće, ljudi svi imaju onaj TikTok attention, što bi rekli, i svi hoće na brzinu i odmah, i sada i juče. A ti sad njima, za YouTube je isto tako jako bitno da je čisto, razumeš? Slika ne mora biti čista, ali zvuk mora biti čist. I mnogo puta odgledam video, iako slika bez veze, kao da je, što kažu, snimano sa tosterom, ali zvuk dobar, ja razumijem čovjeka što priča. I onda što okej, ne moram ja da vidim sve, mogu i da čujem, razumeš ali izašao je novi video, postavio sam sličice kroz priču, molim te, ako pogledaš, živo me interesuje da mi ostaviš komentar, jel ti se sviđa, ali ja prihvatam samo 100% iskrene komentare. Nemoj da me farbate da je dobro, ako nije, jer ne pomažete s tim. Jer ako nije dobro, nije dobro. Znači ja moram nešto da menjam. Ja ako hoću da uspem u nečemu, ja moram uvijek biti težnji da idem prema boljem, a ne, okej, znači dobro je. Tako da ako može, samo iskrene kritike. Jel bi donirala ako imate... ja bi donirala ako imate IBAN. Sanja, nemam IBAN, ali imam Buy Me a Coffee. Imaš u ovome pinovanom komentaru, ja mislim da ima link za Buy Me a Coffee. To je najbolji način da se donira ako stvarno želite, jer oni uzimaju samo 10%, YouTube uzima oko 50%. I plus porez da platiš, ostane ti što ti ostane, ne želim se, ali što se tiče doniranja, samo na Buy Me a Coffee. Možete tu donirati ako stvarno želite. Hvala vam puno i na pitanju i na ponudi. Pušite like and subscribe, kaže Earthquake. Tesla, samo nek ide Tesla. Ja sam u Americi bio kad se počeli te električni automobili, u stvari, da, počeli ti električni automobili. Nije Tesla bila, ja mislim tada još izašla, ja mislim da Prius je bio jedini, ja mislim. Ja sam dizela bubu vozio, imao sam bubu dizela kod da iz Mad Maxa, ako si interesuje napravit ću video u vezi njega. Sam sam ga sklapao, što bi rekli, i farbu i sve. I jednostavno ja nisam mogu da verujem koliko, Prius je još dobar, brate, ali ja sa ove električne ne kontam nikako, ali okej, brate, neće oni propasti, da ti kažem, ali ne možeš ti izbaciti, bre, regularan motor iz čitave upotrebe. Ja mislim da će sve biti kao Prius, da bude, kako se to zove, hibrid, da će sve većinom otići na hibrid, jer samo elektrika ili samo na gorivo, ne verujem da će to opstati. Biće, ali ja mislim da će većina biti da budu mešano, da bude i gorivo i električno. Nenade, ja znam i ćirilicu, učila sam u školi, engleski sam učila.
Zlato, naše generacije, mi smo učili i latinicu i ćirilicu, a nove generacije ne. Ja sam na Hvaru kad sam bio kod Tonijevog prijatelja, kod prijatelja Tonija, njegova djeca nemaju pojma ćirilicu. Dosta ljudi dole koji žive pojma nema ćirilicu. Ja mislim svi mlađi od koji su rođeni posle 95. nemaju, ja mislim da ne znaju ćirilicu. I okej da ne znaju ćirilicu, šta će im ćirilica? Mr. Rusija, lepi pozdrav, Zlate, dobroveče, Sala Lesa. Dobroveče, Sala Lesa, ovo je naš gamer kolega, pogledajte ako volite games, ako volite takve stvari, pogledajte Sala Lesa, njegov kanal, čovjek se isto bori da dođe, on se jadan bori da dođe do 500, kažem jadan, izvini na izrazu Sala Lesa, kaže do 500 pratilaca, gde pogurajte mi ovog čoveka da dođe do 500 pratilaca, da se još neko progura, da dođe do nečega, ono što toliko želi, bilo bi mi drago. Gledam tu sredu, tema je mržnja, svađa itd. Pa, da, nastavnik kaže, gledamo se u sredu, tema je mržnja, svađa itd. Jeste, nastavniče, znamo, znate, to smo već napravili, sve je sređeno i čeka, što bi rekli. Baš interesantno, kaže Ljilja. Kako ide, Nenade? Kako ide, nema ljudi, nema problema. Ide, brate, ide polako. Trebao sam u rupi da budem, ali eto nisam. Natralo mi danu. Stvari, ja sam mi samo rekao kako je hladno, ona me natralo. Bukvalno mi je rekla da ne idem napolje, da snimam iz kuće, tako da sam ovaj sad napravio. Pa kako mi bude? Šta ćemo, sve okej. Ali dobro je svakako. Pozdrav za nastavnika od Ljiljane. Već sam obavešten o live-u, nema ljudi, nema problema, nastavnika i pratim i očekujem oba, jedino ako me obaveze ne otmu, tu sam uvek. Ima dosta ljudi, baš sam primetio, ja ne znam kako kod ovi moji kolege, kreatori, da kažem, YouTube kreatori, vi kad uradite live, vi ga ostavite da bude video, ja se nadam, što da ne, nek stoji tu. Evo ja sam baš gledao skoro brojeve, moj prvi YouTube sa nastavnikom, kad je to bilo, ima više od mjeseci i po dana, evo u zadnjih 48 sati je pogledao, ja mislim bio 5 puta, ali to je opet da ga neko pogleda i kad vidim retention, da ga pogleda, da ga dobro pogleda, da baš nije otpao u prvih lupam 30 sekundi, nego baš sat i nešto da se vidi, da se gleda. Vjerojatno malo premota, ja mislim da bio 2 sata taj video, izvinite, taj live, ali tako da vratite, ako niste tu, onda pogledajte ako se vratite, jer to je to. Zoran Balkan Boy, sve je okej, brate. Nenade, zanemari ih, ja sam na svom kanalu odstranio na 1000 takvih kojima je iz nekog razloga fazom da dolaze, provociraju, big deal, lafe, okej. Toni, da vam kažem, Toni, ja imam video, kad sam krenuo ovaj kanal u januaru prošle godine, ja mislim da je moj 4. video, ja sam morao da napravim video da ću, sa zadnjom šansom da ću eliminisati svakog ko ne poštuje pravila kanala. Ali pravila kanala su da budeš normalan čovjek. I verujem mi sigurno da sam do sada, ja dosta preko 1000 ljudi ugasio. Jer meni takva nezdrava situacija u životu ne treba. Ja ako ne mogu, ću ja izlaziti live da ja snimam, da se ja nerviram, ko će sada da mi ostaje, nema toga ništa. Neću ni da radim onda. Ako ja ne uživam u ovome, neće niko. Gotova priča, gasim sve. Kaže, gasi Iljico, skupa struja, skuplje kablove, to je to. Ne moram ja ovo da radim, ali mi je drago da radim. Nastavnik, imaš 20 ljudi na live-u u 11.000 pretplatnika, manje crne hronike, više znanosti. Nuki, da ti kažem, nisu ovi brojevi akuratni. Vi sad vidite 56 ljudi nas gleda sada. Ja mogu da, evo, kad završim ovaj video danas, ja ću raditi screenshot koliko je danas bilo ljudi na ovome live-u. I postavit ću kao post, evo vidjet ćete. Jel ovo što vi, evo, sad skočilo na 67, jel ti se brojevi jako puno menjaju? Jel kad snimaš uspravno, izvinite, YouTube vaš video, live, gura kroz shorts i mnogo su veće brojeve nego što stvari ovdje vide.
Jer ovo što sad pokazuje, on ne može ni da postigne koliko ljudi uđe, izađe, ostane, ne ostane, ne znam ni još šta. Nisu akuratni, nisu brojevi. To vam odmah mogu reći. Jer ne mogu ja da imam u jednom live sam imao 50 nešto hiljada za tih 2 sata što sam bio live, 50 nešto hiljada je bilo ljudi, a ja nikad nisam preko 200 ljudi video da bude na live, da se pokazalo. Tako da ovaj live garantujem ti ispod 10.000 neće biti. Evo, pošto sad pokazuje ovdje 57 ljudi je trenutno s nama. Ja ti garantujem da ispod 10.000 neće biti i vidjet ćeš kako je. A Nanuki, da ti iskreno kažem, nije ovo lako, brate. Nije ovo lako. I ne treba da izvineš, ne treba prozivati ljude. Jako je puno posla iza kamere. Jako puno. Ja sam samo snimio da mi je trebalo 40 minuta da snimim 4 minuta kvalitetnog videa. I to je samo snimanje. To nije editovanje, to nije ništa drugo. A gdje onda kad postaviš? Pa kad postaviš onda moraš izaći na studio, pa onda moraš izaći pa kliknuti ovo i ono, pa onda end screen, pa gdje ti je ime, pa gdje ti je thumbnail, pa gdje ti je meta, pa gdje ti je deskripcija. Ma idi bre, ljudi bre, to stvarno ima posla bre. Ali fazon je tome što god više ovo duže radiš, brže to sve radiš i onda ti toliko više ne osjećaš. Ja sećam se prvi video, pa samo video bre, 3 dana editujem bre. Ma idi bre, pa ne vredi, razumeš? I još kad nemaš pojma ni program, ne znaš ništa. Sad ja sve radim sad na telefonu. I mnogo brže i mnogo bolje, ali ti kažem, nije ovo za šalu. Ovo je ozbiljna stvar. Da vam iskreno kažem, ovo je jako težak posao. Nije ovo, mislim, težak. Nije fizički težak, ali nije boga meni lagan. Ima dana i onda imaš jedan fazon, nemaš ideju. Jednostavno nemaš ideju. Evo, šta ću, ja nemam ideju, ja sam snimio onaj video kako čistim naočare, jer nisam imao ideju. Šta ću da snimam? Imam ideju za napolje. Kiša bre odvaljuje bre, pada, ja ću sad idem da nešto radim napolje da bi imao video, ma to imam posla. I to ti kažem, ima i mnogo više iza kamere nego što ljudi vide. I onda se pojavi, Nuki, ne govorim u vezi vas ovo, daleko od toga, nemoj da se nađete slučajno u ovome. I onda se nađe ko ona budala što se javio, što sam ga morao već blokirati i počne lupa gluposti. I onda ti razmišljaš, ma svašta nešto razmišljaš, razumeš? Da li ovo uopšte radim, kako treba, šta ja radim, jesam ja normalan, mislim šta je, razumeš se? Mnoge stvari ti se prođe kroz glavu kada dođe do toga. Drago mi je da nisi ljut na mene, nastavnik, ne znam ko me kaže, nastavnika, sve najbolje, glas ti je perfektan za vesti i znanosti, rekao sam ti. Jeste, Nanuki, njegov glas je opuštajući, ja ne znam jeste vi čuli za Bob Rossa. To je onaj što ima bele s afričkom frizurom, on je umetnik slikar. Njegov je video uvijek bio taj da on slika ulje na platnu u ti nek 40 minuta. Verujte mi da nisam ni jedan video odgledao do kraja i sam zaspao. Tako i nastavnikov glas ima tu neku frekvenciju koja smiruje, znaš, koja te natera da slušaš bolje i to je to. Bić takv video, kaže Nanuki, nastavnik sve najbolje, glasti, kaže bić takv video, Nanuki, kako ste, Sala Lesa, odlično svi, hvala Bogu još jedanput, pa malo je dobrih youtubera na live, da vam kažem, ja ne znam šta je za koga dobro, evo, vi ste ovdje sa mnom zato što vi mislite da sam ja dobar za to, ali brate, ima ljudi koji neće, koji jednostavno ja s njemu dosta, šta njega baš briga da nešto nauči, on jednostavno hoće da vidi dramu, hoće da vidi frku, hoće da vidi svađu, hoće da vidi urlanje, hoće da muzika toliko bude glasna u pozadini tamo, da kogod da radi live, da ga ne čuješ, brate, nemaš pojma, mislim, ja sam listam, ja gledam i drugi YouTube kanale, ne moram njih da pratim, ali ja želim da naučim da uvijek mogu malo bolje, ja ne gledam samo da bi gledao, mi koji stvaramo, mi gledamo da naučimo, da vidimo fazon, da nešto pokupimo, razumeš ono. I mogu vam reći da ste u pravu da je malo, jer nekako se uvijek okrene da naučim šta ne bi trebao da radim, a nemam šta treba da radim. Tako da, čudno je malo. Okej. Ana ode noć, hvala vam što ste s nama, Ana ode noć, Ana je naša Beograđanka, Ana ode noć, žena radi samo lives, kad su svi mrtvi,
kad svi spavaju, ono negdje, ja mislim, oko 2 ujutro krene live i dokle god žena hoće. I super je, i interesantno je. Ja mislim sam uspio samo na jednom live-u da budem i to sam slučajno probudio, nisam mogao da spavam i rekao ajde vidim šta je na netu i pogledam Ana ode noć. Rekao ajde odgledamo. I mogu vam reći da je interesantno, ali brate, žena ima svoj fazon, ona fura svoj fazon, ja to sve razumem, ali ja ne mogu, brate, jednostavno ne mogu. Ana, hvala što ste s nama. Ja sam davno počeo, više se ni ne sjećam nastavnika. Pa tako je, brate. Ne sjećam se, ono, bukvalno se izgubiš, ono. Kaže ovako, ima ih, za Ljiljanu, kaže Zoran Balkan Boy. Pratim nekoliko dobrih na drugim jezicima, ali dosta dobrih na našim jeziku, kao što su Nema ljudi, nema ni problema i Obavezan nastavnik, Slobodnoumni ljudi. Hvala, Zoran Balkan Boy. Meni je bilo skroz opušteno, nije bilo ljudi, kaže mama, znači Dina. Meni je bilo skroz opušteno, nije bilo ljudi, šalim se. Bio na live-u Sena, tetka, mama, drugarice, pojavili su se još 2 ljudi i to je bilo super. To je ono odlično za probijanje leda. Ono, to pričamo sada u vezi onog da te trema uhvati i da jednostavno kod da te neka omča sveže. Pričam iskustvo mog prijatelja, ali ja toga nemam, jednostavno nemam. Nemam tremu, rođen sam bez toga i šta ću. Kaže Ljiljana, dosta dobrih videa i kod nastavnika. Jeste, nastavnik isto ima fino gradivo, da kažem gradivo, pošto je nastavnik. Jugoslave, pozdrav za vas. Jugoslave, pozdrav za vas i dobro večer za vas. Hvala što ste s nama večeras, hvala što ste rešili da poklonite vaše vreme nama. Ljudi, klikajte like ako možete, pomaže kanalu da ovaj live gurne malo dalje. Gdje smo stali? Kaže, i kod Milice isto, pozdravi Danu, kaže Ljiljana. Goca kaže, pozdravi Danu i budete mi dobro. Važi, Goco, hvala ti puno, pozdravit ću je puno, nema nikakvih problema. Dana je moja kraljica. Ana ode noć, dobro večer, lepi pozdrav, kaže Zlata. Ok, povratak na selo, jeste, povratak na selo, Seoski Zemunac, isto dobro, onda... Seoski Zemunac isto dobar, kako se zove onaj, Agroslava je isto dobar, isto je više ono za poljoprivredu i to. Ne mogu sad ovako s glave da setim, imam ja to zapisano sve, ne mogu ja ništa i ne pamtim više, gotovo je. Gde smo stali? Ja ne kopaš rupu, ne, Sala, lesa danas, zato što je, brate, baš sam objasnio nekoliko puta, kiša je padala ovih dana, brate, otkinulo me sve blatnjavo i išao sam da pripremim sve, ne vredi, jednostavno nisam imao želju, toliko je hladno u vazduhu, na snijeg kad je padao nije mi bilo toliko hladno i baš sam rekao ranije, Dani kako je, ma kaže snima iz kuće i kopat ćeš sljedeći put kad bude lepše vreme i to je to. I tako će da bude, šta da mu radim. Draga Ana sa kanala, ok. Pozdravljanu. Goca kaže dobro večer. Idemo sada pokrenuti live pa se gledamo, čujemo se uskoro, ugodan ostatak večer. I nastavniče, vidimo se, hvala što ste bili s nama. Ako stignem pogledat ću, ako ne pogledat ću drugi put. Nije problem nikakav. Hvala nastavniče što ste bili s nama. Kaže, ne volim horor, ma sve ok, nikako, sve ok, nije za sve i nije za svakoga, naravno. Ja volim te priče, ali na tom kanalu postavljam samo jedan put mjesečno. I to je više ono za moju dušu, što bi rekli, naravno želim da monetizujem, želim da brojevi budu kako treba, da budu kao i ovdje, još bolje nego ovdje, nije bitno, ali da vam kažem, nije svako za horor. Ima ljudi koji vole, ima ljudi koji ne vole. Moj prijatelj
jedan što živi u Americi, ne mogu mi ispričati lošu priču, ne može spava. Jednostavno takav je i to je to. Kaže Ana Nuki, meni isto nostalgija live, ali još uvek kasnije ne mogu da se naprežem. Javit ću ti... još uvek kašlje, da, ne mogu da se naprežem, javit ću ti čim bude... Meni isto nedostaje komunikacija sa svima vama. Tako je, ovo je bukvalno radi komunikacije. Nenade, mnogo misle da je to sve lako. Ja znam koliko tu ima posla i koliko je potrebno vremena. Jeste, Nuki, hvala ti puno na razumevanju, hvala puno što ljudi ono acknowledge da vide, znaš. I to je stvarno, nije lako, hvala. Najbolje da ispred tebe imaš skriptu. Joj, da ti kažem, misliš za live, inače za video. Ja ne mogu skriptove. Evo onaj što sam napravio u petak, ovaj što izašao video sada u vezi novca, potrošnje. Kako ja razmišljam o tome, ne kako bi svako trebao. Ono je sve rečeno, ono nigde nije ništa, ja nisam bukvalno ni pisao, nisam ništa. Ja sam bukvalno ušao u kuću i uzeo sam papir i olovku, rekao da pointers napravim, samo znaš o čemu da pričam, rekao ništa od toga, samo sam razmišljao šta bi trebao da kažem. I postavio sam kameru, seo, brat ispričao, ovakav video su meni najbolji, najbrži i najbolji. I ja sam koliko je video dugačak, da kažem 20 minuta, ja sam ga bukvalno snimao 25 minuta s kamerom i koliko sam ga obradio i to je to. I onda sam malo normalno isekao što ne treba i da malo slika ide napred, unutra, čisto drži malo više pažnje i to je to. Ali, a skript da čitam, Bože me sačuvaj, tu sam katastrofa, ne znam zašto, ali to ne mogu, jednostavno, verovatno zato što znam da me kamera gleda, kamera snima, mikrofon je tu, sve je to nekako, pozicionirano, ja sada trebam to pročitati, ne ide mi, taj mi dao ne ide, ne znam zašto. Beograd, Srbija, lajk od srca, srećno, Baka Dudina kuhinja, isto fin kanal naš domaći, žena iz Beograda i ona kuva, ima fino lives i druženje i fino opušten kanal, dobrote što bi rekli. Hvala vam što ste s nama, Baka Dudo, znači na puno. Dobro večer, podrška od srca Danijele. Danijela, pozdravi za vas i hvala vam puno na podršci. Kaže Jugoslav, ja ne znam, ja isto ne volim horore. Ma da, brate, nije, kažem, nije svako za horore, jednostavno nije svako. Ali ako neko voli horore, ako hoćete čuje moju zadnju priču, postavio sam je u petak, ne, u subotu je izašla, juče, da, sinoć je izašla, na mom drugom kanalu, moje priče iz mraka. Ok, da vidimo da smo stali. Uzdamo se uz vas, Baka Duh, ok. Uzdamo se uz vas. Nisam baš siguran, Bako, što ste li da kažem. Vraćam se iz banje, samo da se javim. Hvala, Bako, što ste se javili. Da, Baka nam je bilo u banji, vidio sam šorce danas. Nadam se da ste lepo proveli, nadam se da se vidim uskori na kamerama. Jugoslav, pozdrav. Kad tvoj izlazi video? Aha. Ana Nuki pita, Jugoslav, pozdrav, kad tvoj izlazi video sa maskom ili bez maske, kao naš ponosni Bob. Kao naš ponosni Bob i naš ponosni Lola. Dobri su, brate. Nenad, ja volim horor priče i filmove, kaže Zlata. Super, eto, bar neko da voli. Tako da nisam promašio kvalifikaciju. Baš totalno je. Ako voli nek izvoli, kaže Ljilja. Veliki pozdrav, dragi kolega, od Slavoljub Pantović. To je Agroslava što sam rekao. Isto kanal da pogledate. Vidite šta piše, stavite majmunče Slavoljub Pantić, izaći njegov kanal. Isto tako i za Sale Lesa možete, underscore 94 i pogledajte. Hvala ti Slavoljube što si s nama. Leptirica horor iz 1973. godine, U-produkcija, imao sam dugo neki ružne snove, Ana Nuki, da ti kažem, ja sam čuo za Leptiricu, nisam gledao dok mi nastavnik nije rekao, pre možda, ja mislim mesec i po 2 da mi je rekao, i tad sam izašao na YouTube i našao sam ga, pogledao sam.
I mogu ti reći da za to vrijeme, ja mislim da je to bilo onda stravično pogledati, da ti iskreno kažem. Nije to lepo je to, dobro je ono snimljeno. Dalibor Travels, pozdrav Dalibor Travels, kako ste, šta radite vi, ste vi dobro, kako ide kod vas? Moja malenkost kaže, 83. sam i nikad je nisam učio niti imam nameru. Ne znam šta je to. Sal Lesa kaže hvala. Dalibor Travels se javi, Ana pozdravlja Dalibor Travels. Evo, pozdravlja Dalibora, Dalibor je poznat isto naš youtuber, zapratite mi Dalibor Travels, gdje smo stavili, jesmo, Dalibor Travels, ima fino kanal, pogledajte, interesantno je što čovjek radi. Da vidimo gdje smo stali. Ja sam u vežbanici morao jedan pismeni... ja sam u vežbanici morao jedan pismeni rad na ćirilici da pišem, a drugi na latinici pisam slovom. Isto tako je bilo i u Srbiji. Jedan nije ni pismeni, nego ono kontrolnu svesku, ono veliko, ono, tako? Je li to pismeni bio? Pa jeste pismeni, ja. Pišeš jedan ćirilicom, pa jedan pišeš latinicom pisanim. Pa onda pišeš ćirilicom pisanim, pa onda pišeš latinicom štampanim. Bilo pretarali su na svašta nešto jebote. Ali dobro bilo, mislim, nema šta. Da, u vežbanka, jeste, vežbanka, evo sad sećam je. Da, ono, svetlo plava sa crnim, onim, kao probogovnikom piše vežbanka, kako je to bilo dobro, je. Neka odmori, lepo je i ovo slušati. Hvala, mama da mi znači Dena. Nenade, moja čerka 86. godište, ali naučila ćirilicu gledajući srpske serije, tako da može svako da nauči. Ma može, Zlato, ja ti kažem, ali ja ne znam, mislim, najiskrenije da ja kažem, latinica se koristi, latinički jezik se koristi, pa da, latinica se koristi većinom u čitavom svetu, mislim, svak ćemo i u Rusiji, mogu ja da počitam ćirilicu u Rusiji, a kad nemam pojma šta znači, razumeš, o tome se radi. Ali ima ako ti treba, ako ti ne treba, nikom ništa, brate, sve okej, brate, Ja znam i ono drugo ovdje u Srbiji je to, ne možeš nijedan dokument predati ako ne znaš ćirilicu, ako nije napisan ćirilici, i to ja razumijem, to je zakon jedne države, isto tako ne vidim da će neko prihvatiti ćirilicu u Hrvatskoj, da kažem. Za neku dokumentaciju, ali ne znam ja šta, mislim, to bi baš bilo bez veze. Pozdrav, Drago, i tu nam je Drago, pozdrav za vas, Drago, hvala vam što ste s nama, pa ćemo sada da vidimo šta idemo dalje. To je meni bio, i to je bilo meni potpuno normalno da znam da pišemo kao jedno, čak tim razmišljam koje, jasno, da jedno, jeste Earthquake, naučeni smo tako da bukvalno možeš pomešati latinicu, za mene možeš pomešati ćirilicu, latinicu i uopšte neću provaliti da je mešano, jednostavno neću ni znati. To je tako ti valjda mozak se već navikao i to je to, brate, A meni je to pravo cool je ovdje. Doktor Drago, dobro večer, ajmo like, Zlata, pozdrav svima i samo laganini, thank you na društvu. Toni Šulc, hvala vam, Toni, što ste bili s nama, nadam se da ćete nastaviti. Ja ne znam zašto rade jadnim ljudima, jedni drugima, ne znam šta. Ne da lako noć i hvala lepo na druženju svima. Zlato, pozdrav i hvala vam puno što ste bili s nama. Nastavnik je krenuo njegov live, ako možda ćete i tamo kod njega dodate i on je fin. Frulica, Frulica, ja sam Frulicu čoveka, ja mislim da to, Frulica potvrdi, molim te, ja mislim da sam ja vas našao na TikToku. Ja i supruga smo trebali da svratimo do vas, da se upoznamo i neko semenje staro smo imali za vas, ali neki nesporazum je izašao i jednostavno nismo uspeli. I to je tako ostalo i tad se nismo ni čuli. Ako ste to vi, pozdrav za vas i hvala vam što ste došli. I ako Frulica, ako nisam znao da imate kanal, pa morat ću vas zapratiti.
a zapratite vi mene, bilo bi mi drago. Kaže Frujice, jeste velika obaveza biti redovan s objavama, veliki pozdrav, jeste velika je obaveza, dobra je jedino što je dobra stvar u svemu tome, što kad jedan put snimiš, možeš da isečeš, možeš da podeliš na ostale socijalne medije, kao TikTok. Meni TikTok ništa nije učinio dobro, imam, ja mislim, 2 ili 3 kratka videa koji su oko 40.000 pregleda, ali ništa, bukvalno, nema, ništa s TikToka i rijetko ko da dođe s TikToka na YouTube, jer drugačije mindset, drugačije setovanje u mozgu i jednostavno ne ide. Da, boja glasa je jako bitna, jeste, jako je bitna. Kad će biti iskopana pećina? Drago, brate, kad se prolepše vreme, baš sam danas rekao nekoliko puta već, koliko je hladno napolju, brate, otkida, u kosti udara, nisam hteo i Dana mi predloži da snimim iz kuće, danas snimamo odavde i drugi put. Nadam se sljedeće nedelje da ćemo ići direktno iz rupe ponovo. Moram da promijenim thumbnail, pošto nije iz rupe. Kaže Sava Lesa, ja to ne volim da se svađa i meni kažu neki da je malo youtubera koji samo prave probleme, svađaju se. Jeste, puno je toga da su samo su tamo da se svađaju i da... Nemam pojma, jednostavno kod da nema što drugo da rade, ti kažem, ja bukvalno ne volim to nikako je. I naravno šta snimaš, to je jako bitna stvar i drži se oko toga šta snimaš. Nemoj danas da snimaš kupovinu automobila, sutra putovanja, prekosutra stare babe po selima. Drži se jednog karaktera, jer YouTube nikad neće skontati ko si, šta si, YouTube učio tebi. Zato kaže ne znam šta se dogodilo, snimam 3 godine, lupam. To sam skoro čuo da Duh iz kuhinje je ostavio video. To je naš kolega koji snima iz kuhinje, Duh iz kuhinje, isto fin kanal o kuvanju, baš interesantan čovjek, i njegovo kuvanje isto. Kaže, kako ja mislim da je rekao da je snimao 3-4 godine i samo jedanput se probudio i brojevi su poludili. Kaže, nisam ja ništa uradio, ja sam, kaže, samo snimao, to je to. Snimaj, drži se jednog žanra i nastavi da snimaš, bar jedanput nedeljno dobar video. Jedanput kad ti dogovoriš na 100.000 pregleda, meni je u planu da snimim, ja bih volao da mogu jedan mesečno video da napravim, da ga snimim, da bude dobar, da imam vremena da mu posvatim, da ideja bude dobra, da se snimi, ako ne valja da se briše, ako treba da se edituje, da se doda, sve živo, ali bi bukvalno više volao da izbacujem jedan dobar video mesečno, nego da izbacujem 60 loših. Ali, dok se ne nauči, 60 tih je dobro da se čovjek nauči kako se i snima i edituje, gdje treba da stoji kamera i gdje treba da stoji mikrofon i odakle svetlo dolazi. Ma ima tu 1000 nekih kombinacija i onda editovanje, sve to ti kad radiš, ti u stvari učiš i s tim postaješ bolji i tada brojevi i idu. Jer ti ako si samo udaraš jedno isto i vidiš da se ništa ne kreće, onda nešto menjaj. Jednostavno nešto propuštaš. Ako vidiš da ti brojevi nisu kako treba, nije do publike, do tebe. To nam je uvijek nam najteže padne. Kad sam sebi kažem, nije ovo, nema ovo veze sa kakav algoritam. Algoritam su ljudi koji će da kliknu, da pogledaju i da ostanu da pogledaju. I ako kliknu još neki moj video, brate, to je ono što treba. Ali to je algoritam, ljudi su algoritam. Ali ako si ti interesantan, ako ti je video bez veze, imam ja video koji, brate, ja sam ubeđen da će to da udari, brate, cifre boli glava, ma kako, ne može 500 pregleda skupi. Razumeš? I onda kad sednem, kad ga odgledam ponovo posle 2 nedelje, onda vidim i zašto. Bez veze. Ali to ti je to, brate. Ali više prođu budale, uvek budale prođu, to svako stoji. Svakom njegovu, upravo tako, Ljiljana, u pravu si, znam, has donated, Šitopija, donated 250, kaže. Ma super. Gde? Ja to ne vidim, brate. Nisi mi se zaplavio, samo pričaš. Nada Bešać, evo naša rođaka, za Danu, za kavu od nas, kaže, ne za Danu, za kavu od nas, hvala te,
Bože me, sve sam pomešao. Nado, hvala ti puno na donacije, ne moraš svaki put kad sam live da doniraš, molim te, uzbilji se ženo. Nada je naša rođaka koja živi u Slavoniji. Nada je dobra žena. Hvala ti Nadoš jedan put. Kaže, Ljiljana sjedi nešto 5, nemam pojma. Bio sam danas na selu, pio sam vodu iz zemlje, čista je ko zlato. To brate, mi tako vodu pijemo stalno. Ja sad kad mi odemo na kafu u grad i bukvalno se razbolim kad popijem vodu. Bukvalno mi stomak naduje, bukvalno mi muka dođe, ne znam. Kad odem za Beograd, Bože mi sačuvaj. Bože mi sačuvaj koliko mi je to teško jebote. Tamo je voda najgora, ja mislim. Ja mislim da nigdje u Srbiji nije gora voda nego u Beogradu. Ono je, brate, kad sipaš mlijeko, dok se onaj hlor odsjedi, brate, ma ne možeš. Ne znam, i ukus ima neki čudan. Kaže, pametno i dobar zrak je bio. Da, dobro, vazduh i voda, brate, hrana, to je 3 glavna faktora da se živi bolje i brže i bolje. Duže i bolje. Selo je zakon, kaže Ljiljana. Evo Nado. Nado, šta je opet si to, bre? Nado, bre. Nado, ti 2 puta. Nemoj, molim te. Evo, još 2 dolara. Još jedna donacija od naše Nade Beši. Hvala ti, Nado, stvarno nemoj. Ne morate. Stvarno, hvala vam puno. BH Road Stories. Ok. BH Road Stories, BH, aha. Zdravo, BH Road Stories, hvala što ste s nama. Hvala svima vama koji ste prvi put ovdje s nama i ako nađete vremena, molim vas, pogledajte naš kanal, naš kanal je u vezi života van sistema. I mi tako pokušavamo da živimo i živimo koliko najbolje možemo. Pa ako vam se nešto svidi, podelite s vašim prijateljima, zapratite nama pomaže, a vi ćete dobiti možda notifikaciju ako novi video izađe i to. Tako da vam hvala svima koji ste s nama. I što nam dajete vašu podršku, naravno. Like podrška, kaže hvala BH Road Stories. Moram da vidim ovaj. Road Stories, daj Mike ti izađe neki shorts, neki moj short, sam mi bacio, ostavi mi poruku da si to ti hoće pogledati na tvoj kanal, hoće te zaprati. Izvuči mi interesantno, nik mi zvuči interesantno, baš pravo. Like i podrška, hvala ti puno. Lep pozdrav drug moj. Hvala, Salesa, danas odmaram, kaže Salesa. Bravo, Salesa, treba, brate. Ja sam poslušala prve 2 priče, prva nije tako strašna, druga je jeziva. Treća je napetija. Treća ima više događanja, brže je priča samo od sebe. Kreće polako da te opusti i onda bum, idemo. To je to. Hvala Dina. Ja slušam i gledam kanal Baba Yaga, priča iz davnina kako je bilo. Ja, Baba Yaga, super je kanal. Gledam ponekad ga slušam, kad ne padne mi na pamet, o tome se radi, razumijem. Bukvalno mi ne padne na pamet, ne znam zašto, jednostavno, ako mi nije, kad mi nešto nije ispred oči, ne sjećam se. To mu je to. Ali, znam, gledao sam Baba Yagu, nije to problem. Kaže, pozdrav svima, od Žike, kaže, pozdrav svima, pozdrav za vas Žiko. Gledao sam njega malo, Slavulj Pantelić, Baba Yaga. Jaga, zapratila Dalibora, kaže mama, znači Dina, naša kasni pola sata, kaže, drago, šta kaže, Neša kasni pola sata, ne znam koji Neša i ne znam šta kasni, ne znam, Drago, doktor Drago, ne Drago. Da, stiče nas, tako je, pričališta, idem, pozdrav Nenade, pozdrav Ljilja i svima na čatu, na Nuki. Pozdrav na Nuki, hvala vam što ste bili s nama, hvala što ste nas podržali, hvala što ste odvojili vaše vrijeme za nas. Pozdrav od Ljiljane, od Nerka, kaže poštovanje, evo ga i ja, novi član. Hvala vam Nerko što ste s nama. Nerko, 40 like, odlično, hvala ti Nerko puno.
42 Ljiljana kaže, ja ovdje vidim 41, ali to je ono što ja vam kažem, nekad ja ovdje vidim druge brojeve nego što u stvari što se događa. I onda kad YouTube stane, kad on počne vrti, ovaj live kad stane vrti, onda on to sve nešto sastavlja, stavlja zajedno i onda to. Nisam ni znao da vi imate kanal ovdje, Frulica, zapratit ću obavezno. Hvala Frulice, znači to ste vi Frulice, jeste, imam kanal, nisam ni ja znao da imate kanal ovdje, baš sam se, čekaj, moram screenshot da uradim. Frulice, molim te, ostavi mi onaj na bilo kom shortsu mi ostavi, samo Frulica da se setim da zapratim, molim te, jednostavno ne mogu da zapamtim, to je to. Super, baš mi je drago za Frulicu. Frulica je kanal, ako ima kanal, vidite kako zove, Majmunče je Frulica, čovjek se isto preselio iz grada u selo, živi u selu, ima porodicu i normalan život. I možete dosta naučiti šta i kako i čovjek ima nekad neke malo drugačije ideje nego što bi neko trebao da ima i da pokaže, ali on će pokazati, pa ako prođe, ako ne prođe, ako se zeznu se. I značite ili da li uspjelo ili da nije, i to je to. Meni se sviđa na njegovom TikToku, kažem, tu sam ga našao, mada TikTok je meni super, ako kad mi padne morale, znaš, i onda izbacim shorts, ja dobijem ovako 15.000 pregleda na tom shortsu, na tom malom, kratkom filmu, i to mi digne, znaš, pregled je, znaš, jaka stvar. Ali mi je dobro mi je kad mi ego padne da ga malo povratim u život, Gde smo stali? Gde smo stali? Ovako sada vidimo. Šta sam uradio? Aha, evo ga. Nisam znao da imate kanal, aha. A na Nuki poštovanje, da, Duh iz kuhinje isto dobro. Duh iz kuhinje super kanal, stvarno opušten kanal, straight to the point što bi rekli, i baš objasni čovjek sve i kako, i super je snimljen, baš je dobar i kvalitet i sve. Frulica poštovanje, Nerka, Nuki pozdrav veliki, vidimo se. Ljiljana pozdrav, Nerko zapratio, kaže Rade poštovanje Nerko od Ljiljane. Da ne čitam vaše pozdrave i lajkove između vas, jer sam baš zaglavio. Kad god da sam mislio da će biti ekipa live-a, ima, kad god da sam mislio da će klip biti ekstra, jedva sam imao 100 pregleda, to je isto, ja kad mislim da je klip ekstra, kakvi bre, a neka bez veze, jebote, izbacim nešto, samo da bi izbacio, udari, brate, odvali, jebote, nevjerojatna stvar. Zašto mi se ovo događa? Okej, da vidimo. Tako je kolega, slažem se, kaže Slavljo Pantelić, na Nerko, kaže mama, poštovanje, veliki pozdrav tebi Senada, meni TikTok isto ništa nije doneo, osim što mogu tamo da pišem tebi i Dani, mama znači divno. Da ti iskreno kažem, ti si jedina koji nešto pišem, ja nikom ne pišem ništa, bukvalno, ja retko kada ostavim komentar, jedino kad je neko baš glup, moraš da mu kažeš na fin način da je glup i da je možda pametnije čuti, ali to je to. Slavolju poštovanje, evo vidiš, evo ja ovdje sada od Nerka je poruka, ono što sam pričao da se stavi u one reči, da se stave u YouTube studio, da YouTube sam blokira. Evo sad je od Nerka je blokirao, evo možda mogu da vam pokažem, čekaj da uhvatim opet ovako. Evo vidite, kaže, gde sam? Evo vidite. Kaže Nerka, vidite, mogu show i mogu hide. Čovjek ništa loše nije napisano, kaže, ja se najbolje napijem vode kad odem na Goliju. Zato što sam ja stavio Golija, Golotinja sam stavio u YouTube. I on ga, brate, hide, i to je to. Sad ja to mogu hide, mogu show ili mogu da ga ukinem. I ja sam sad kliknuo da ga show i sad ćete vi vidjeti njegovu poruku. A pre toga ne vidi niko. I to je super stvar.
Idemo gdje smo stali. Super kanal, subscribe, podrška, subscribe i podrška, bravo od Slava Pantić. Hvala Slavo puno na svemu. Hvala vam što ste subscribe i što ste like i što ste podelili vaše vrijeme s nama. Gdje smo stali? Aha. Ja vas pola ne vidim zašto to. Kako? Kako misliš pola? Jel se vidimo ljudi? Nerko, ja vas pola ne vidim zašto to. Ne znam, evo meni evo kako se ja vidim. Kako se ja vidim ovdje. Ili ja vidim nešto drugačije nego vi ili šta, o čemu se radi? Ajde, ako može neko da mi to kaže. Šta je ovo sad? Tako. Ne znam šta je. Recite mi, je li bilo problema, bilo neke smetnje u slici ili nešto? Ajde, nek neko baci poruku, jel se vidimo dobro, pa ćemo stići do toga nekada. Da smo sada... Ljudi moji, lep pozdrav, laku noć od nas, pozdrav moje Dani, od Nade Beća. Nado, pozdrav i tebi, hvala vam ti puno što si bili, hvala na tvojim generacijama, hvala i nisi trebalo. Hvala puno. Laku noć, ljubim i sve tamo. Mi se čujemo svakako. Ana, ode noć, pozdravlja Nerka. Ana, hvala da se živi zdravi. Doktor Drago, hvala vam puno na donaciji. Kopaj neću doživota kraj... Neću doživjeti kraj kopanja. Ma hoćeš, bre, doktor Drago. Biće kopanja ko Bog da sljedeće nedelje, samo da ne bude kiša. Ako je kiša, kad je snijeg bolje je majke, kad je kiša uđe, bre, ono je valjda mokar, onaj hladni vazduh, bre, uđe, u kosti udarilo, bre, ja se još obuko, znaš da, jednostavno, znaš kad ti ono mozak kaže, ne ide, neću bez veze smrzna. Hvala ti puno, Drago, doktor Drago, hvala na donaciji, hvala na pomoći. Ima vremena za kopanje, upravo tako. Frulica, podržao sam ti kanal, kaže Sava Lesa. Nerko, poštovanje, brate. Ja sam Slobo na TikTok, Slavoljub Pantelić. Kaže ova Golotinja, nije Golotinja. Nema Golotinje. Kaže Golija, ali ja sam kad sam stavio Golija, Golotinja, to je tako ispalo. I on ga je automatski to je mašina. Ja sam stavio Golotinja, jer ljudi su jako kreativni. Ja sam onda ispisao toliko reči koje nisu dobre, jer čekaj da vidim samo nešto. Ja sam toliko reči ispisao da sam morao jednostavno da stavim i Golotinja. I neke stvari što ljudi mogu iskoristiti da ne budu baš ono dobri na ovome i da ostave glupe komentare i tako to. I onda što da ja sada, dok sam ja sad pročitao do ovdje sve ovo, to je moglo da stoji tu pola sata lupam, a ja da sam pričao o nečem drugom i ne bi ni video. Tako da bolje da ga YouTube zadrži, da ja njega pogledam šta je i onda ja to odobrim ili ne odobrim. A kad je neko još više kreativan nego što sam ja bio, ja to zapamtim, zapišem, ovako sad lupam u videu, ja to zapišem, zapamtim i dodam, samo dodajem. Nego recite mi se vidimo dobro, pošto je rekao gospodin da se ne vidimo baš kako treba, da mi vidi pola, tako nešto. Ja te vidim, kažem, to je do YouTube-a, ma YouTube zeza stvar, brate. YouTube je prolupa, jebote, ne znam šta je, bre, postavljao sam sliku za ovaj live što će imati sa nastavnikom sad u sredu, stvari, izvinite. Postavljao sam ja mislim 6 puta. Ja je postavim i kad otvorim, da izađem, da uradim settings, da uradim sve, kad sve završim, u stvari, ja pogledam, odem na svoj sajt, na svoju stranicu da pogledam, onaj thumbnail umjesto da je ovoliki, on ga skratio. Bukvalno ga smanjio ga za ne znam ja koliko. I 100 puta. I onda pogledam i zadnji video koji sam imao sa nastavnikom, isto tako ga je smanjio. Onda sam taj prepravio, ja rekao sad ovaj. I taman ga prepravim i sve mislim da je okej, pogledam opet. Samo ga smanjim, ne znam šta je. I onda sam ponovo izašao sam na Photoshop i opet sam preradio sve. Rekao da nije možda do veličine slike, pošto je bilo preko, ja mislim 2,9 megabajta i onaj thumbnail kad sam ga napravio. Onda sam mjesto da sam mu smanjio, ja sam ga još i povećao. I ništa, jedno ga stoji kako stoji i dobro. I rekao, ne diram više ništa.
Svaki prestupnik, kaže Ljiljana. Vidimo se, Nena Simonović, vidi se super, to mi je drago. Ko je ova moja golotinja prošla cenzuru? Kako je ova moja golotinja? Ma nije prošla zato što sam te ja pustio. Pustio sam te ja zato što je bilo ono, bila si na hajdovanju. Evo vidiš, ovdje si bila na hajdovanju. Se vidim uopšte, evo tu. Čekaj, vidiš, evo dok se ja, evo sve mi je naopako. I onda sam te pustio, ono, nestaš. I onda, da mi ne budeš na cenzuri. Čekaj da probam da pročitam ovo. Net, to je Gen Proof Founder. Net, to je Gen Proof Founder. Dugačak nik. Super, se vidiš, kasniš sa čitanjem komentara, ma kasnim zato što ako meni kažeš, kasnim zato što baš je bilo dosta ja sam se preplatila kod Frulice, Frulica mi je super ljudi, ali ide i brzo, ide sve, tako vam je to, to vam kažem, eto, sa ovaj setup što ste vidjeli, pokazao sam bukvalno da bude sve pri ruci, imam varijač u kući što bi rekli, imao sam, sorry, Danina ideja bila, kaže vidiš, jedan za tebe, imam varijač, stavila varijaču, jer ovoj stvari trebalo da nosi telefon, pa je telefon se, slomilo mi se ovo što je bilo, ne, ovo nije bilo za lampu, ovo je bilo za telefon nosač, dobro sam, slomilo mi se ovo što nosi telefon, sad mogu ovo da koristim ovo kao stalak, nek stoji, a mogu i da uzmem ovaj sada deo, pa da ga, čekaj da idem da smo, kako sada, da mi je ovaj, štekaj bre, da, mogu ga ovdje klip ovako, tako da opet ga ne moram basiti, opet ga mogu koristiti, tako šta god da mu bude, nek mu bude, šta da mu radim, sve je to dobro, sve je to za ljude. Ok, eto ga, Ljiljana kaže, narode, da se mi polako pozdravljamo, da razdvajamo, da se ja vama još jedan put zahvalim što ste vi bili sa nama i hvala vam puno na vašem vremenu, nadam se da je bilo interesantno, nije bilo iz rupe, bilo iz kuće, ali šta drugo da vam kažem nego takva je bila situacija, ovo je drugi put, ja mislim da mi se dogodilo da sam morao da idem da snimam, u stvari ne, prvi put sam bukvalno sve otkazao, rekao sam je glupo da otkažem, i rekao snimat ćemo iz kuće. Tako da, narode moje, hvala vam još jedan što ste bili, hvala vam svima, hvala vam što ste bili dobri, fini, znači imali smo samo jednog ludaka koji je bio blokiran, koji je stvari bio hajde, onda blokiran i to je bilo to. Nadam se da, ponovo, nadam sam se svideo, nismo imali ni temu, ali eto, rekli smo, danas kako god ide puštamo pa šta god da bude tema. A u sredu sa nastavnik imamo zajedno live, radimo i pričamo o mržnji na internetu i provokacijama, prozivcima i svim tim nekim negativnim stvarima. Ja mislim da će biti interesantno, jer moje mišljenje je slično kao nastavnikovo, ali je moje mišljenje malo agresivnije nego njegovo. Ja sam ga gledao zadnji put kad je išao live, kako je čovjek taktičan, kako ga čovjek provocira, ne, žena ga je provocirala nekoliko puta, ali kako on to taktički, profesorski spusti na zemlju i nema zezanja, razumeš, i baš finjakam nekoliko puta, eto kad je došao do toga, ja mislim se Ljiljana zvala žena, jeste, i na kraju sam rekao, gdje je Ljiljana, popusti majke ti, mislim, znaš, vidiš da čovjek, na fin način ti kaže da prestaneš, jednostavno žena ne stoje. Ona udarila, klina onu ploču, razumeš, I na kraju sam ja rekao, Ljiljana, majke ti popusti, jebote, razumeš, pusti, nije bitno, vidiš da čovjek, mislim, očigledno da čovjek neće pričati o tome i to je to. A vidiš, ja sam s druge strane, ja ću te upozorit ću te na finjaka prvi put, drugi put ću te upozoriti, ako nisi direktno znaš, drugi put ću te upozoriti malo žestre, treći put nema, treći put te blokiram i to je to. A ako si bezobrazan od samog početka, to je gotovo do kraja, ja te blokiram odmah i
Što mislim, nema tu više priče. Šta? Ti si došao da provociraš, da praviš mržnju ili bez veze, ma debre, znaš koliko mi to treba u životu. Ajde vidimo još malo šta ima sada, pa ćemo da se gasimo. Pozdrav, čujemo se, ne daj se drug, hvala Sara Lesa, super je, meni se ovo baš sviđa, hvala Dina, baš mi je drago. Pozdrav i za vas Dina, i za Senada, i za vašu čitavu porodicu. Prijatno večer svima, budite mi živi, zdravi, Nenade, samo jako. Evo, Senada, hvala Senade, hvala ti puno na podršci i tebi i tvoj prelepoj supruzi Dini. I da ste vi meni živi, zdravi i samo jako i samo jako, što bi rekao. Samo pamet u glavu i radite sve. Već radite sve kako treba, samo polako. Prijatno večer, laku noć, prijatno i za vas, gospođo Dina. Ljiljana, pozdrav za sve, nema veze, bitno je druženje. Sara Lesa, hvala Sara Lesla. Laku noć svima, želim svako dobro. Također Slavoljube, laku noć Ljiljane, pozdrav Ljiljana. Laku noć Slavoljube, čao. Evo vidiš, ovo je blokirano. Ne znam šta je ovo, me ne interesuje. Laku noć Sale, evo svi se pozdravljaju. Čujemo je Minjakinja. Ne znam zašto je ovo hajdovano. Ali eto, hajdovano je Ljiljane, kaže čujemo je Minjakinja i on ga je hajdovao, ne znam zašto. Laku noć Frulice, hvala na pozdravima, da ste živi, zdravi svi od Frulice. Frulice također, baš mi je drago da ste naleteli, ne znam kako ste našli, kako ste našli ovaj naš kanal. Bukvalno nisam imao pojma, ja sam mislio da ste vi samo na TikToku, bez zezanja. Hvala vam puno na svemu, ako ste nas zapratili, jeste, ako niste, molim vas i nadam se da se vidimo i na TikToku i na YouTube. Da imamo što imamo dalje. Pozdrav tebi Dani od mame Dine, hvala na pozdravima, da ste živi, zdravi svi od Frulice. Pozdrav društvo od Dejana, hvala također. Frulica, podržao sam ti kanal od Sara Lesa, uvek rado, tu smo uvek da podržimo. Od Senada, hvala Senade, puno od srca, mnogo znači. Dejane, pozdrav Dejane od Dine, hvala Sale, pozdrav, evo sad se vi fino pozdravljate svi između sebe i to mi je jako drago da vidim da se ljudi druže i poštuju i to treba. Zato sam i napisao u onome, kako se zove, budite fini od samog početka. Čisto da se vidi da jednostavno je to. I to velik naslovimo kod da vičemo. Budite fini! Znaš, dođe do mozga. Pozdrav, laku noć, kako da ne. Doktor Rava kaže, Dina, nadam se da me sećaš, kaže Dina, kako da ne. Ljudi, hvala vam svima što ste bili s nama, hvala vam svima na vašim donacijama, na vašoj pažnji, na vašim pitanjima, komentarima, lajkovima, na potrošeno vremenu na maturog čoveka od 55 godina, skoro 55 godina, koji je na planini sa ženom, živi van sistema i misli da je najpametniji čovjek na svijetu, što je to uradio. Nije baš tako, ali moram reći da mi volimo ovakav život. Ja znam da je dosta ljudi, jako puno ljudi mi postavlja ili baci email ili postavlja tako pitanje kroz shorts ili nešto tako, pa zar vam nije teško, pa zar se ne bojite, pa znaš životinje, pa ovo, pa ono. Verujte mi da jednostavno da moram sada da živim u gradu, ja mislim da bi crkao. Evo, samo ću to da kažem. Ja mislim da bi crkao, da ja ne mogu da izađem da vidim do reke, da odem do vodopada, da pijem vodu iz potoka, ljudi, ja ako sam u kući, ako pada lupam neka kišurina po 2 dana, ja ne izlazim po 2 dana, ja sedim u kući 2 dana, jednostavno nemam potrebe. Ja kad kiša stane, ja kad izađem 3. dan, ja kad udahnem kad imam hladan vazduh, mene bukvalno pluće zabole. I to je meni to je to. Narode, neću čitati poruke, ako ste šta pitali, ja se izvinjavam, ako sam propustio, ja ovo moram ugasiti, a stavit ću post, baš me živo interesuje koliko je ljudi večeras bilo u live-u, pošto kažem, brojevi lažu ovdje što vidite, ovo uvijek je drugačije. Hvala vam na svemu još jedan put, a mi sljedeći puta vidimo se.